Najviše mi se dopalo to što smo mogli da pokažemo koliko možemo svi zajedno da doprinesemo nečemu, iako se nekada osjećamo pa ja to ne mogu ili kako ću ja, šta ću ja, ovde to nije bio slučaj, svi smo mogli da uživamo, da se zabavimo i da uradimo nešto dobro. Nosila sam tri kreacije. Jedna je bila od studenata Fakulteta umetnosti, koja se meni lično najviše dopala, i nosila sam dve haljine koje su za donaciju i prodaju. Inače, ja sam sa Fakulteta tehničkih nauka, jedan od fakulteta koji su sarađivali.